Ono što smo, kažem, dugo čekali, dobili smo sredstva ministarstva, sproveli tenderske dokumentacije, izvodjači su na terenu. Ono što mogu da kažem da smo negde od preko 200 znakova pola postavili. Ne ide nam baš vreme na ruku, ali do srede bi trebalo da završimo sve. Od sutra do nedelje će se raditi deonica ka selu Vrsovci, pardon, Dojkinci, oko Vrela do Jelovice i do Slavinji i Slavinskog grla. I završili smo određen deo deonice ka jezeru, ostale samo deo ka Pakljaštici. I završili smo uglavnom deonicu Pirot-Temska, Toplido. Tako da kažem, dugo čekamo, jako nam znači ovaj projekat zbog organizacije rada, usmeravanja putnika i trudimo se da to završimo do kraja godine. Još jednom bih htela da se zahvalim Ministarstvu turizma, trgovine i telekomunikacije koji su nam obezbedili po projektu 3 miliona dinara i učešće grada Pirota od 500.000, tako da završimo taj projekat. A kažem, naredne godine ćemo završiti, u planu imamo projektnu dokumentaciju za obeležavanje saobraćajne signalizacije, odnosno turističko saobraćajne signalizacije na državnim deonicama. To je put Pirot-Temska-Knjaževac i Pirot-Visočka Ržana preko Slavinje do Dimitrovgrada. I ono što je takođe interesantno, još jedan treći projekat signalizacije, a to je obeležavanje na teritoriji grada. Tako da kada i to završimo, potrebno je da obezbedimo sredstva naredne godine za ta dva projekta. Kad to završimo, mislim da smo kompletnu destinaciju Stara Planina i Park prirode Stara Planina i specijalni rezervat prirode Jerma i grad Pirot završili i početkom januara ćemo tražiti kategorizaciju turističkog mesta, odnosno da Pirot dobije najzad kategoriju turističkog mesta. Tako da su nam jako bitni ovi projekti. Teški su uslovi za rad, ali mislim da to dobro funkcioniše i da dobro radi. Jako su dobri znaci, inače je ćirilični naziv i prevod na engleskom jeziku. Trudili smo se da obeležimo, što je posebno interesantno, nijedno gotovo selo nije imalo obeležen ulaz u selo, naseljeno mesto ili izlaz, tako da smo se trudili da obeležimo sve turističke potencijale i lokalitete uz bukvalno svaku crkvu ili manastir u selu, ulaz, izlaz iz sela, mostove, reke i sve ono što je bitno i interesantno, jer dešavalo se da mnogi koji dolaze u Pirot ili na Staru Planinu ili u rezervat prirode Jerma jednostavno skrenu s puta, odnosno nema nikakvog obeležavanja ili signalizacije, tako da ćemo i taj problem ovim projektom rešiti.